i pozitivno je još ona je klipa danas nastavljeno s Minecraft modovanim preživljavanjem. I ova hrana od juče se napokon skuvala, što je super, zapravo sad imam dosta baš ovog mesa. Okej, znači ove kokoške su mi se dala neko jaje. Još imamo dva pileta, da mora se čekati da porastu, jer ne mogu odmah. Ali da, znači uskoro će biti vreme za nešto. Da, bit će vreme za branje ferije. Ali pre nego što to uradim, ajde da uberem ovu šećernu trsku. Znači nije baš dosta ima. Da, znači ako mi zatreba papir, ne mora se brinuti. Ovoga, brate, imam i više nego dovolj. Znači, nikad neće da dođe do nestašnice ovoga. Jebote, ja sam tijek sad provalio da ova vrata stoje u brmu. Treba ovako da stoje. Da, sad bolje izgleda. Ajde, napravim ove baklje i da idem u onaj dungeon napokon da ga istražim do kraja. Stigu smo mi do tog dungeona, to jest do ove kućice koja je ulaz u taj dungeon. Znači, to je onaj prvi što smo otkrili. I da, nismo znači do kraja tu vidjeli šta sve ima. Tako da, sada gledate, jel te, nastavak toga. To zapravo nije bilo u prošlom videu, nego u preprošlom, dobre. Tamo imamo neko čudo, ne znam šta je ovo, a ovo je kostur, to znam sigurno šta je. Sad, pošto on mene može da upuca, okej, ništa. Ajde da pokušamo da preskočim, da ne, a bez da padnem dole. Znači, bez toga, ne znam ovo. Ne, čekaj. Ovaj mene napada. E, mora tamo da... Jo, ne, baklje, baklje. A, bre, nisam. Šta je ovo? Ne vidim. Zombili. I sad otkrivio novi će se ponuju. Nemoj ti da me napadneš. Ne znam šta je ovo. Ovaj mali mene napada. Znači... Ne znam koji je to mob. A da, mislim da... Ne znam zapravo iz kog moda je. To je valjda iz Towncrafta opet. Da. A taj mod će dosta da nam se tu pojavljuje. E, ima kamene cigle, tamo ću, ne mora da ih pravim, super. Znači, pošto mislim da odem u jednu dimenziju koja se zove Erebus, a to je dimenzija insekata, neki od njih su i veći od mene, tako da, da. U suštini, za to treba te kamene cigle da se pravi kao portal frame i lišće se stavi unutra. I onda se, a da, pre toga treba se napraviti neki alat čudan, stvarno onako, ima neki specifični recept, što znači da da. Jo, ne! Jo, jebem ti mate! Čekaj, gde su sad, kome se ovo napada? Ne znam ja kome napada. Vidi koliko ih ima, brate, ovde sam... I ja ću da umrem. Nema šanse, moram da jedem ovo. Da ne bi umrem. Al džabe, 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 nema šanse. Nema šanse, ovo vi... Jo, ne, izgubit ću sav XP. A jebem ti glupe kosture bre, gde su me napali, šta je ovo, koji su se ovo mobovi, brate, ova beba, zombi, ljuta beba, zombi, u prvi put vidim, ali, da, ne mogu da gubim, nešto me napada ovde, čekaj, ne, neću, znači, ovaj kostur me toliko iznervirao, znači, čekaj da pojedem, a ne, ja sam već pojao, a bre, kako me gurno unutra, jebem li mu sve, ne, mora da izgleda, ne, ovde neću da ulazim, zapravo, gled, vidi ovo, opet me nešto gađa. Okej, ne znam šta je ovo. Ali ovde kod ima neki spawner, ne znam šta je ovo, neka pećina. Ajde, bolje da postavim ovde stvari da mi se ovo nikad više ne desi. Da, ovde imamo ove kamene cigle. Znači... Čekaj, sad ću da vidim. Znači imamo isto ovu rudu gvožđa. I sada... Imamo još nešto ovde. Da, opet istražujem rudnik više nego sam dungeon. I ovo je nešto jako čudno. Čekaj bre, nije ovo da ono... A ne, ovo je neki drugi dungeon možda, ili nastavak ovo. Da, nisam ponao merdivine, tako da ću morati na ovakav glup način da se penjem ovde. Ali da, u suštini, to je to. I sad, ja sam mislio da je ovo možda ono kao... Kako se zove ono kad idete u end. I da, sad bi možda i mogao ovo da...
uključim, pošto sam se oporavio. Da, neki zombi ili šta već su se već spawnovali. I ovde, kao što možete vidjeti, imamo, znači, nešto, što će, znači, neki spawner. Gle! Čekaj, ajde sad da ubijem. A ne, još se spawnuju. Ima ih. Nešto mi gađa, ovi kosti, vjerovatno, da. A odakle se sad ovaj spawnuje, brati, ja ne znam. I, znači, ovi kosti su, ne znam, oni su mi nekako, najviše na oni se, ne znam. Onaj me, brate, gurno, znači, tamo dolazi ono da umre. Nema šanse, tamo neka beba, zombi villager, šta je to bilo sve. I čekaj bre, što se ovde spawnuje, čekaj. Ali ima tu neki spawner, nema. Ajde bre, čekaj. Nema, jao, da nije možda u von, ne znam. Ne bi trebalo da bude, čekaj sad gde da stavim, ne bi ove... A bre, kako ih više ima, evo te, znači, zanisam... Gle, ovi se spawnuju ovde, čak ja ću ovde da ogradim. A ne mogu, nema, ovaj ima brže od svetlosti, evo. Ja ovde da stavim ovde, makar da ne izlaze, ali džap. Opet će da nađu neki način. Želim što, gle, ovde, pa znam se. Ipak ima to spawn, što je to? Gle, vidim! Smote, ali da što ovaj izlaze? To mi nije su. Ako ovo stavim, znači, prestane se spawn. Ne znam, ovde, da, ovde su nisu prestali, ovde moram na... Čekaj, ne, nije, to je druga, a ne, nije, pa ko je onda? Ja, ne, čekaj, ovi se biju međusobno tamo, dobro, dobro, a ne znam da se ovde spomljeli, ajde sad ću da vidimo. Ja, brate, ovo je najteži fight, znači, koji sam do sada, ono, ne, uništi sam ovu baku, čekaj. A ne, oni su još spomljeli tu, ne, nije, to je bio sve vreme jedan zombi. Koliko se ja sećam, da. Ajde da i ovde stavim ovo, i ovde. Ja mislim da je to to, sad ne bi trebalo bude problema tu. Ali tamo ima, da, tamo se spawnuju. Znači... Ajde da postavim makar jednu baku, i onda da. I ovaj kostur ima mač, brat, i to mi je tamo. To je zbog ovaj gozdenima. Ajde njega nekako da ubijem i ovo. A nemaju si baš onako slab armor. Neki imaju jači, o ne, ne! A neću da mi tu zateraju poslije da ne mogu da izađem. A bre, a stalo novi, go, ovo je zombi village. I ne znam zašto... Čekaj se, ako jedem je ovo. Jedno, znači, malo mi ostalo ovo. Brate, ne mogu da verujem. Ja sam mislio da je ovo jaka, ovo izgleda baš nije. Da. Čekaj, ovi se gađaju međusobno. Ne, ne, mnogo imaju stre... Jao, mnogo ih... Ma njih mnogo ima. A, evo, vi se bio menicom opet. Bre, da li je moguće da uvijek uzeti? Gle, šta će ovaj ovde, bre, za nisam stavio... A stavio sam baku tu. Kako, dakle iskače sad ono? Ja sam mislio da stavim baku na spawner, to je to, nije. Ali izgleda da nije to to. Ajde, ja ću ovde obradim, znači da ne bi izlazim. Šta još mogu da uradim? Ne znam, ja mislim, a gle, vidi ovde što se spawnio. Čekaj, ajde da nekako uspim, da... Gle, ima ih i ovde. Ne znam, ovo je mnogo zajedno, znači, a pušto sam ja ono tamo ostavio, da. Odakle sad ovaj iskače, bre, šta je ovo? Sa svih strani iskače, ovo je nemoguće, ovaj. Čekaj, jao, možda ovdje, jao, jeste, jeste, tu. Oni su svuda, bre, nema gde nisu, ovaj. Znači, a ja ne mogu da se, znači, ne mogu sve kreći, no, ono, drmaju me sve vreme, znači, svojim strelama. Čekaj, ajde vidim nekako da pokušam. Ma nema šta da pokušam, bre, ja treba pobegnu da se nikad ne vratim. Ovo je nemoguće, jebote, znači... Ja ne znam, čekaj, ovdje sam stavio ovdje. Oni samo iskaču, ne prestaju, ne, mora da pobegnu, gledaj. Ne može, oni me drmaju, znači, zemljotres. Znači, kami se drma sve vreme, dok me... Gle, vidi, penju se, jao. Ovo ću morati da zagradim ovako, ali ne, oni su... Čekaj. E, mogu bi ovako, bre. Uzmem ovo i onda... Da. Ali nema veze, ajde, to je to. I onako mi je prepunjen inventory, tako da, da, sa njihovim bespotrebnim stvarima, ali dobro, ajde. I sad kako ću se vratim gore? A dobro, ništa, morat ću onda... Čekaj, pre nego što to uradim, da stavim ovde ove bakte, da se ne stvori neko sranje ovde. Ne, već se stvorilo, mamu, jebem u pičku. Čekaj, i baš tu da je mrak, pa da.
E sad gledam u tom mjestu, tako da ne bi trebalo da mogu da se stvore bilo kakvi mobovi ovdje. Ali opet, ko zna. Čekaj, znači... Ajde sad da uzem ovaj... Viskristo... Ja, ne mogu da uzem, da! Čekaj, ajde da bacim nešto šta mi nije potrebno ovdje. Ajde ovaj blok kvarca, čekaj. Pre nam... ne, nije ga stavimo ovdje. Znači, šta ću? Blok kvarca. Zapravo, šta je još bespotrebnije ovdje? A dobro, imamo... Da, ove... Ova kožna sranja. Zapravo, ovo ću pretvorim u kvarc posle. A ovo što mi ne treba tu... Čekaj, stavim baklju ovdje. I onda bacim... Znači, pobacam... ovo od kože. Zapravo, ne znam... sad, a... Dobro, ne vezi. Ja sam mislio onaj kao uncrafting table, ali... Pa da pretvorim ovo u kožu, ali nema šansa to... Treba će dugo vreme za to, a ovo mogu pretvoriti u metal, mada to je gvožđe, ali da, realno neće biti potrebno. Ovo ću pretvoriti u dijamante kad budem, znači taj, jednog dana uspio da napravim taj uncrafting table. I šta još mogu da bacim u navide? A dobro, to je to u suštini, ja sam čekio da pretvorim samo u kvar. A ne može se pretvoriti. A onda mi realno ne treba, šta će mi blok kvarc. Zapravo, ne znam, možda će mi trebati za neki crafting recept, ne znam, nije iskreno, ne pitajte me ništa, znači, ali da. I ovdje se već stvori neki creeper nekako, nijotkuda, ne znam nije kako, ali da. Ovdje stavljam ovo i mogu nekako da odem da ga valjam, sad ću da vidim. Da. Znači, nisam... Ni blizu kraja, ko zna šta se sve tamo dole nalazi, ali... Da, ovdje... Ovo bi trebao prvo da ogradim ovako. Znači... Stavim, ne znam... Pa da, ovdje ću sve ovako zidove da stavim, da me ne puca neko sranje slučajno. Znači, da padnem, to mi ne bi trebalo. Znači... Šta se ovo... Okej, ovo je bilo čudno, znači ovo je bio neki kao... Ko oni bugovi, brate, na... Kad igrate multiplayer, to mi se milion puta dešavalo. Ajde u baklju baš ne mora tu da ide. Bude na primjer ovdje. I ovdje će da bude nešto i onda sam ja kao bezbedan. Da. Znači, to je to. Svu zemlju sam iskoristio što sam imao. Da, makar si me na neki način iskoristio. Ali ovdje... da, imamo ovaj kolač. Da. Ja sam ovdje bio, čekaj da vidim. Aha, znači to je to. Ajde ovo je ovdje, da, to bi trebalo bude lakše, ono dole je bilo nešto nenormalno, teško, znači, čekaj, zapravo ne znam da će mi ovdje trebati ovo. A da, znači ovdje možda da se zadaći neki spawner, ali ne bi li on spawner ako tamo dole. Da, ovdje imamo nešto zanimljivo, ali sve je prazno, znači ovi kovče za to. Da, opa, vidite ovo, ovo nije prazno. E, super, dobro. Gruban gvožđa, onda... Kost... Čekaj, nemoj da me nešto napane ovdje, gledaj da to mi ne bi trebalo. Tempered blade, neslojivost, 3 popre... Highly durable. Ej, dugo traje, da ovdje to će mi trebati ako budem neke mobove. Evo, znači umjesto ovog dijamantskog mača, mada realno... Ne znam. Ali da, to protiv, kada ono... Jer ovo ću protiv opasnih mobova, ovo protiv pasivnih mobova. To mi je prvo bio dijamantski mač protiv pasivnih. Dobro, mislim, nije ovo samo bio. Nakon, ne znam, zapravo da. Uzet ću ga. Zato što... ću kurac. Ajde ove stepenice da ih samo postavim negdje. Nemam pojma ni ja. Tipa, lupam ovdje postavim. Znači, pošto nakon može da pukne. Inače, aha, ovo je neki čudan efekt. Zato što su mi pucali sa strana, pa... Da, imamo... u lavu i vodu. Znači, s ovom sobom smo završili. I sada... nastavljamo dalje. E, ovdje ima spawner. A ima i neka rupa. Čekaj, da li da zatvorim ovo? Ne znam šta će tu još da me čeka. Znači... Šta, oko neka arena izgleda, ali ipak nije. Dobro. Znači, onda idemo... Tamo da je mrak, da. I tu da je mrak, naravno imamo dosta.
zombija. Dobro, makar nisu skeletoni, ajde. Bolje budu ovi zombi, nema veze što imaju armora, ali... Da. Ne znam da li više treba, baš da li mora svuda da budu bake na sve strane ovde, ali... Da. Jo, ima pauk, čekaj. Jo, a tamo ima spawner sa paukom. I da, bre, treba će mi... A da, ja sam beše prepunjen, ja rekao kao ću se vratim kući. Ja sam, ne znam što sam ja mislio, ali... nisam dobro mislio, pošto ja moram... Čekaj. A ovo je spawner sa paukovima, ja moram... Ajde, makar, čekaj da vidim da li će ovo da radim. Ako stavim dve bake... Ja mislim da... E, ima i ovde... Dobro, ne znam. Ali ja mislim da ako stavim... Ne znam, ne spawnuju se sad, ali... Možda će kao malo... dosta ređe se spawnuju, ali najbolje je da se uopšte ne spawnuju za sad. Šta još mogu imamo? Tu štrinu... Šta mogu da bacim odavde? Naprimjer, gvozdene rešetke. Realno one... Šta će... Ako mogu da pravim gužđa i ako mi zatrebaju baš ću dođem ovde u dungeon, jebote. Šta imam još ovde, imam nit? A čekaj, zar nisam već imao nit? Kako bre, šta, ja sam to kao bacio. Snaga, ajde ovo trulo meso, realno ja ga tamo čuvam, ali ne znam. Stvarno, ne treba mi to. Jabuka... Zašto da nju znam, što imamo crništi, a ovo su crništi, ta bele boja. Džabe, ovo su neki već iskorišćeni štitovi, tako da realno neće mi to trebati. Sad grumen gvožđe. Mogu bi ja ovako da uzem ovo pa da sačuvam. Znači tako da imam mesto u inventoriju za jedan slot ako baš još nešto nađem, ali da, u suštini to je to. A da, nisam mogu da uzimam cobweb, to je tu paučinu zbog toga što sam, da, i ranije sam se borio s paukovima, ali nisam to uzimao. Pošto mi je bio prepun inventor. I sad je, mislim, i sad je prepun. I ima creeper tamo, dobro, znači ovo je ubedljivo dokaz da je treba da više da idem odavde i da se neko vreme ne vraćam. Ali da. Završili smo, mislim, nismo završili, ali za ovaj video ja mislim da je ovo bilo i više nego dovoljno. Ovog dungeona. Da. Čekaj, ajde bre, doći s vrata zatvoreni. Dobro, znači sad smo napokon izašli i vraćamo se našoj kućici. Kako bi čuno kad vidimo običnog zombija koji nema armor, mačeve, ne znam ja šta sve. Znači, ovi brate koji su imali, ne znam ja, koji su skeletoni koji me pucali sa, ne znam, sa bazukom, a zombi koji su imali neki dijamantski, dobro, ne armor, ali koji su imali dijamantski mač, neko, ne znam, svih znano kao me napadaju, stvarno je zezuto. Aj, brate, ne znam nekako, ja mislim ovaj Onyx mač je dovoljno jak, ali izgleda da baš i nije. Čak i to što je bolje, ono, od dijamantskog automatski, i plus ovom uštirnom jedan ima 10 jačinu napada, opet, znači, mi je teško, znači, i plus ovim armorom, ne znam, znači, dosta je bre ovo video, gdje raspada mi se armor, znači nisam stvarno očekivao to, ali da, morat ću da, ali više, ja sam stavio ovo, ali dobro, to je zaštita od eksplozije, to je zaštita od pretkrila, da, to bi bilo, ono, dosta efikasno protiv skeletona kad bi svuda imao tu zaštitu od pretkrila, ne znam. I da, trebalo bi mi i nesalomivost, jer neću stalno na nakovanje da uzimam iznova i iznova da stavljam, ne znam, dijamante i onyx, jer ipak, Onyx je onako malo redak, a dijamanti su poprilično redki. I to što sam ja našao u onoj pećini, to sam ja imao sreću, znači... Ne znam, jednostavno, ostale pećine, ja mislim da ni u jednoj drugoj pećini sam našao dijamanta. A što se tiče Onyx, on se spunuje u malim količinama, ali na relativno pristupačnim mestima, znači ono... Mislim, kako se zove, na mestima koje nije teško uočiti, naprimjer, spuni se na plafonu, a dobro, sad ovde nismo u nederu, pa ne imamo plafon, nego imamo nebo. Ali da, u suštini može se nađe Onyx, znači, on nije baš toliko redak, ali opet, da, ne mogu ja ono sad da imam neki generator Onyxa i dijamanata, tako da, da. Došlo vreme da se pravi neki chest, da, ja budala imam.
tamo milion chest u dungeonu i onda dođem kuće da ih napravim. Da, big brain time. Šta ćeš? Da, ovo bi trebalo, čekaj, stignula se kira. Evo. Znači uzmemo to, stavimo ovako. Ovde, a onda bi imao ovo. I ovde, da. I sad imam više chestu. Za divno čudo ovaj nakovanj još uvijek nije na prsu, a dobro, to je zapravo zato što ga nisam uopšte ni koristio. Ali da, mogao bi. I zapravo nije da nisam uopšte. Sad ove grumene zlata napokon pretvaramo opet ove gvozdene poluge. Znači mi ih samo čekaj, da pogledaš koliko grumena ima, znaš, pomisliš da dosta ima gvožđa. Ali ne razli, bit će još više dosta gvožđa zahvaljujući ovome. Iz nekog razloga ne znam zašto ovo nisam ispeko do sada, ali da imam jedan i postekli gvožđe, čak. Ok, znači to stavljamo tu, to tu i sada se to gvožđe ku. I da, znači dosta baklja iskoristim kad idemo u te dungeone. Za sada će ove kamene cigle da stoje tu, jer u ovom videu nećemo ići u Erebus, već u sledećem. I ovdje je počela pada kiša, ja ne znam da li ovo prvi put u ovom svijetu pada kiša, pošto ne sećam se. Da li ikad padala kiša ovdje? Ali da, došlo vreme da se spava, verovajući ili ne, zato što je pao mrak. I, sada da, nažalost još uvek pada kiša. Oh, čim sam izašao onako bi prestala da pada, wow. Dobro. I sada, došlo vreme i za taj famozni štit, pošto sam primetio da dosta mojih neprijatelja tamo u dungeonu imaju štitove. I da, eto, znači, napokon i to sad imam. Znači, mogu lepo da se odbranim. Tako da, da. Mogu bi neku dekoraciju staviti, tipa ovu belu zastavu, znači, dobro imam ovu vunu sad. Ali sad je baš i nema toliko. Evo imam ovaj maslačar, znači, ajde to žuto. Znači, iskoristim, samo ću staviti, znači, njenu tačku na to, čisto onako da ima makar nešto. I ovdje imamo kokoške koje su snale neka jaja. E da bre, sad je nakon došlo vreme za njihovo razmnožavanje. Tako da da. Znači to bi trebalo ovako da bude, da ima. Žuti kružić i sada bi trebalo to da izgleda ovako, da. Eto imam štit sa žutim kružićem, znači. Evo, kao što možete vidjeti. Imamo, kod imam sunce na štitu. Da. I došlo vreme za to razmnožavanje. Da, znači eto, da sad imamo tri nova pileta. Ili piliće. Što znači da da, uskoro će doći vreme i za branje perija. Da. Ok, pola steka ovog gvožđa se skuvalo. Da. I sada ćemo napokon da istražimo šta su oni stubovi tamo iz Towncrafta, šta će tu da mi se stvori, valjda neće neki pretežak mob da mi se stvori da me ubije posle. I ovaj štit, znači trebao bi sad da mi pomogne na ovom fajtu, znači mogu bi da se odbranim ovih skeletona kad me pucaju, ne samo da izbjegam levo desno. I da, kako se zove, znači ja sam mislio kao da ću tu preprošlom videu još da uradim, pa nisam, pa ja sam mislio da ću u prošlom, ali jebi ga, trebalo mi perije. Još uvek mi treba, ali da, šta ovo neko stavlo, a ne, to je ona košnica, ne znam zašto se spunovala tu, brate, ispod. I da, ovaj štit kao da mi nekako smeta, ne znam nije, jer zauzimam jedan deo ekrana, nekako mi čuno kada ga ovako držim. I da, možete zaključiti da baš nisam neki fan štitova u Minecraftu, da, više mi se sviđa 1.8. kombat, ali jebi ga. Šta je, tu je. I da, kako se zove, eto, ipak ćemo u ovom videu da istražimo te stubove. I to se nalazi, ako se ne varam, ovde. Znači, ja sam malo severnije od toga otišao, znači malo idemo ka tamo. Evo, stižemo napokon do tog mesta. Znači, ovde smo prošli pored ovog dungeona, u koje neko vreme nećemo ulaziti, jer dosta je bilo za danas. I da, evo neki zvuk se već čuo, šta bi ovo trebalo, i jao, vidi ovo, neki duh, šta je ovo? Čekaj bre, i liči na i jao, vidi ovo što mi diše u vazdu. Čekaj bre. Dobro, ubio sam ga, ali, šta bi ovo trebalo da bude?
Ne, opet me, ne, stvaruj se! A ne, ovo je kao neki spor, ne, ja ovdje neću da, čekaj, idem ja odavde. Ne, jure me! Okej, ovo nisam očekivao. Ovo podsjeća stvarno, brate, na Terrariju, ja nisam očekivao, brate, opet, kao oni kultisti tamo što se stvaraju, znači, tako ovdje. Au, nisu nešto jaki, ali opet, mogu da me dignu u vazu, znači, evo, evo. Znači, taj napad jeste, to jeste, to... Mora da bižimo, ne, ja ne znam što treba da radim ovdje, kako da ih zaustavim, da se spawnujem. Mogu jedna spawnujem da stavim ove baklje, ali ovdje stvarno ne znam što da radim. Ono kao neki, ne znam ja, neka vrsta crafting table, ali... Da, eto, sada imamo jedno iskustvo više, zahvaljujući ovim duhovima i šta su već. Znači, eto, te neke prve kreature iz Towncrafta, uključujući ono čudo što sam vidio u dungeonu. I da, kad sam isključio, kad sam menio difficulty, on je nestao, tako da nisam mogu im šta bi on mogo tu da radi, ali ne znam, i mene nije napao, tako da, ali da, vjerojatno bi mogo da me napane kad bi ja njega. Ništa, u sljedećem videu ću ja da saznam, znači ono, to jest posao snimanja ovog videa, ću da saznam kako da ih zaustavim. I da, ja sad stvarno mislim da je krajnje vreme da uzem neko perje. Da, i mogu bi neku pilatinu. Da. Eto, mogu i kao hranu da ih koristim, ne samo za ono pero i mastil. I da, imamo ovdje ovog vožđa i dobijam solidan XP od toga. Ovdje imamo ovaj više room isto. Hajde začaram ovaj mač, brate. Moćni udar 2 će da ima, a... Šta je ovo što neće, show res? Čekaj bre. Imam ovaj jedan Onyx, ali da li ja to trebati iskoristim, ne znam. Okej, moćni udar, to je zapravo za ovo. Ne, ovo je zaštita 1, aha. A ja sam mislio da je... Čekaj. Ma nije bre. Dobro, ajde zaštita 1, makar ću jedan pantalone da stavim. Eto, a kako se zove, zove moćni udar 2, stvarno ne znam. Nije ni za luk, ne znam zašto je. Kad smo već kod bova, mogu bi Onyx bov da napravim, ali to kad bi imao još 3 Onyxa. I onda, da. Ajde sad uzmem ovaj pesak, pošto će mi trebati staklo. Inače ono za začaranje, ja ne znam, stvarno, ne razumem zašto onaj moćni udar 2 neće ni našta da... Ništa neće da začara, ne znam. Znači, stvarno mi je glupo, ja sam mislio da je ono za napad, nije ni za... No, nije ni za oružje, nije ni za ovaj armor, ni za bow, pa ne znam zašto. Nije sigurno za alate. A ne, učinom mislim da mi se nešto sponovalo na kući, pet. Da, umeđu vremena imamo i neka jaja ovdje. Nek se kuva i taj pesak. Znači da, ta umonom ikon kaže da treba ovako, znači na research table, onaj tamo 100 što imam gore, treba da stavim valjda ovaj scribing tools na to i onda bi to mogo da koristim, da pravim te teorije. Znači još uvek ne mogu, ali da, imam u suštini vrećicu s mastilom, pero, inače ovdje može više stavljamo s to vrećicu s mastilom, ali da. Glass file, tu može bilo koje staklo se iskoristi i da se stavi na vrh ova glina. Tako da da. E, evo, to je skuvalo se ovdje staklo, kako će to da kažem, ne znam ja. Znači, uzmemo ovako i ja dobijem već, čekaj, znači samo jedno stavim, već imam 8. Ali, ne znam koliko će mi trebati, tako da... Bolje da imam. Znači, 16, ja mislim da za sada to, ono, sasvim dovoljno. Tako da, da. Znači, sada napokon možemo... A da, to zapravo tu treba se napraviti. To je, znači, shapeless recept, što znači da, evo. Scribing tools imamo. Verujem li mi tu ili ne? Znači, da, ne mogu da verujem da napokon nastavljam svojim Towncraftom. I sad ovo stavljam tu i evo ga, vidite, to je to. Znači, sad ovdje nešto mnogo sitno piše, ali to je create a theory. You have run out of paper, a vidi ovo kako čudan inventory. Da, zato što nemam papir, a ovdje treba ga staviti, aha. Ok, trenutno imam 3 papira i ne znam kako se stvorilo ovo ovdje, ali da, ima 3D efekt, baš dobri slijed. Znači, ovdje stavim 3 papira, pravimo teoriju, nešto piše tu, ali ja ne mogu da pročitam mnogo sitno nešto. Ali u suštini ima ih mnogo i bit će mnogo teksta u ovom modu, mislim već je bilo dosta. Ubrano na to paper, inspired, complete theory, znači završio sam tu kao teoriju. I da, ovdje ima što ima kao municiju, mislim nije bukvalno municija, ali da, koliko tog mastila ima.
Da, stvarno zanimljivo kako su oni to lepo napravili 3D. I sad, ček da vidim šta kaže ovaj tamo onom ikon. Evo, complete theory crafting. Inače, mnogo teksta, znači, nema šanse da sve to pročitam. I can keep... Da, bukvalno vidiš ti koliko ima to. Da, ovde previše tekst, stvarno. U suštini treba da kažem, da radim ovo što mi pričaju i crafting recepti, znači... čekaj, kako da izađemo? Da, imamo Celestial Observation, you have not begun this research. Celestians, da, nema to možda veze s onim taumemetar, da, evo ga, taumemetar. Znači, Observation Fundamentals, ali još uvek nisam šta je Acknowledge. Dobro, to je nešto, da, nešto. Current stage, Arcane Workbench, pa tu su sve šta ja mogu da radim. Okej, nešto mi ubija ove kokoške, čujem nešto, neke zvukove, ali ajde ja prvo da zaspim. Ajde, proverim ja sad šta se tu desilo. Ko mi... Gle, vidi Ocelot, sve ih je ubio. Nestala mi farma zbog ovoga. Sad ima da ga ubijem. Ma nema, bre, to... Znači, ovo... Ušao mi u farmu i ubio mi sve kokoške. Sam mora da dovodim nove jebote. Jebem li mu sve? Čekaj bre, ja ovo moram da zatvorim nekako, a šta ću da radim? Čekaj, imam ideju, imam ideju. Jebem li mu sve, uđem u farmu i sam mora opet da tražim kokoške, znači, ko u onom vidu. A pazi ovo, znači sad će opet sve iz početka da bude. Nova farma, novo sve, jebem li mu sve, sve mi poubio. Ovo ću stavim ono okno, ne znam, to se tako valjda zove. Evo imamo dva okna sad, tako da, znači tu će sad stavimo jedno tu. I sad ja mislim da će to da bude dovoljno, znači ja kad se budem penio, ja... E da, to, znači može se prođe, nema onih problema kao u starijim verzijama. Tako da, eto, ta farma je sada tu zatvorena. A čekaj, kako ću onda kokoške tu da donesem? A dobro, morat ću iskopam rupu i iskopat ću ispod nogu pa ću da. Uff, mislim se dosta stvari jesu u ovom videu, tako da došlo vreme i da ga završim. Tako da da, znači nastavit ćemo sa ovim stvarima u sledećem videu i to bi bilo to što se tiče ovog videa i vidimo se uskoro. Ćao!